Zdravo. Ovo je pizza pita po receptu moje svekrve. Kad god nam je pravila psa, mazali smo je začas. Drago mi je što imam njenu svesku sa receptima koja je pisala s ljubavlju. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Ovde imam 20 grama svežeg kvasca, stavit ću kašičicu šećera i prelit ću sa malo toplog mleka. Ovde imam 300 ml mlakog mleka, 500 grama brašna, meko je brašno u pitanju. Sipala sam malo u vaglu, dodala sam jednu kašičicu soli, 150 ml ulja i ostatak mleka. Tu dodajem i 3 žumanca. Mešat ću varjačom, zatim ću dodati i aktiviran kvasac. To ću opet izmešati, postepeno ću dodavati brašno. To ću mešati dok ne bude moglo, posle moram i rukom dobro da izmesim. Prebacit ću onda testo na radnu površinu i utrošit ću svo brašno. Evo, vidjet ćete, brašno je, odnosno testo je onako srednje tvrdo. Kada to fino zamesim, stavit ću u vanglu da stoji sat vremena da odmara. Dok testo odmara, ovde imam 300 grama šampinjona koje ću iseckati. Sada ću pripremiti nadeve, taman imam vremena dok testo odmara. Evo, šampinjone sam isekla, sada ću staviti na zagrejanom ulju da ih ispržim. Kada stavim šampinjone u tiganj, obavezno ću malo posoliti da šampinjoni puste svoju vodu, tako će se lepše i prodinstati, ali ja ću njih ispržiti dok sva voda ne ispari. Evo vidite, ovde su već počele da venu, ispržit ću ih ovako da porumene baš dobro. Da ih ispržim jer imaju bolji ukus. Kada se isprže, dodaću malo vegete i malo bibera po ukusu. I evo, to je gotovo, isključit ću ringlu. Obavezno ću ostaviti šampinjone da se ohlade da bih mogla da stavim tu pavlaku i da izmešam. Stavila sam jednu onako dobru kašiku pavlake i ja ću sve to fino sjediniti. To će biti prvi nadev. Sada ću spremiti drugi nadev. Imam 200 grama šunkarice, dodala sam 3 belanceta, dodala sam malo rendanog kačkavalja i jednu kesicu ljutog kečapa, možete i blago, koji vam se dopada. Kačkavalja stavite po ukusu slobodno. Ja sam imala oko 50 grama sigurno. Tu sam obavezno dodala malo origana. Evo, testo je naraslo. Sada ću ovo testo podeliti na 3 približno jednaka dela. Testo je mnogo fino, kao što vidite, predivno se radi. Evo, tako ću formirati ove loptice.
kada to uradim, uzet ću oklagiju i onda ću da rastanjim, evo prvi deo testa, ću da rastanjim na veličinu pleha ili tepsije. Ovo možete da pravite da bude ili pravougaonasto ili okruglo, kako god želite. Ja sam ovo pravila ovako u ovom đuvečetu. Evo, stavila sam testo u ovo đuveče, ali mi nije odgovaralo. Skupljalo mi se nekako testo, trebalo je da bude manji, pa ću ja sada to premestiti. Tako da hoću da mi testo bukvalno dođe do ivica, a ne ovako da se skuplja. Tako da vodite računa, ja sam uzela pleh dimenzija 20x30, evo ovaj, to je 20x30, to je najbolja veličina za ovu pitu. Evo, premazala sam, kao što ste videli, Nade od šampinjona preko te prve kore. Zatim ću rastanjiti drugu koru. I evo sad drugu koru stavljam preko fila od šampinjona. Lepo ću to ovako podesiti da lepo dođe rub testa do ivice pleha. Evo ovako. A onda stavljam ovaj drugi nadev od šunkarice i kečapa, origana. Evo, sve ću to fino rasporediti i ostavljam, znači ovo je treći deo testa, za kraj. Opet ću razvaljati na veličinu pleha i stavljam od gore, evo, lepo sve da pokrije. E tako. A onda ću uzeti jednu dobru kašiku pavlake opet i premazat ću koru. To je kao premaz i preko pavlake posipam obilno susam. Onda ću ostaviti dok se rerna greje da malo pita ovako odstoji. Kada se rerna zagreje na 200 stepeni, stavit ću pitu da se peče. Pekla se oko 45 minuta. Ako posle pola sata vidite da je porumenela jako, stavite neku foliju malo preko da se fino ispeče iznutra, ali nemojte da sečete pitu dok god se potpuno ne ohladi zbog unutrašnjih nadeva. Ja sam imala strpljenja, sačekala sam da se pita potpuno ohladi, evo, i vidjet ćete kakav je preslik i kako je ona mekana i stvarno predivna, preukusna. Mi smo uživali. Ako vam se ovaj recept dopada, isprobajte, nećete se pokajati. Mi zaista obožavamo ovu pitu. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!